Da li je moguće? Gde si, čoveč? Gde si, Mihajlo, prijatelju stari? Šta ima? Evo ništa, malo izašao na vazduh. Šta ima kod tebe? No ništa, evo, tu u kafiću nešto koristim slobodno vreme i tako. Lepo. A s kim si bio? S jednom devojkom. Što? Šta mi nisi? E, ali nemoj sad tišnjati sve sutra. E, a gde ćeš sad? Ajde, sad smo sad. Ozbiljno. E, ajde idemo onda na kafu, može? Sutra, sutra. Ajde ti. Ajde. Ljubim te. Čujemo taksi. Ćao. Ćao. Nešto si ljut, šta je bilo? Ma ništa, ajde sam vidio ovo. Okej. I dalje si ljut. Šta se desilo? Nebitno. Reci mi slobodno. Sve će biti okej. A gde ćemo sad? Pa ne ide mi se kući. Pozvat ću taksi. Ne, nemoj, nemoj. Nisi mi rekao da imaš stan. Pa ima, mislim, tek što sam ga sredio, htela sam da te iznenadim. O, pa ti si baš divan. Nego, mogli smo ga pogledati? Sad. Da, sad. Ti je lep stan. Hvala ti. Sigurno ti je bilo potrebno mnogo vremena da ga središ. Znaš kako, bilo je dosta posla, ali eto. Baš si slad. Meni baš sviđaš, znaš? Čekaj, ova. Ima vremena. Gde ti je kupatelj?
pravo hvala ne. Dobre, idemo ti spremi nešto za piće, može? Može. Dušo, jel više voliš crno ili belo vino? Crno mi paži. Paži. Andrea, sve okej? Ništa nije okej. Slomila sam ogledalo. Kao možeš misliti, slomila si ogledalo. A možeš misliti. Ti znaš što to znači? Čoveče, obično ogledalac, ajde kupit ću ti jedno. Obično. 7 godina nesreće. Nije valjda da stvarno veruješ u te gluposti. E, vidi. U kuhinji je vina, idi uzmi ga, pa me sačekaju sobi. Sređen. Da nazdravim. Živem. Thank you.
Nemoj ti meni s jednom devojkom. Lepo sam vas vidio. Dobro i... Od kad traje ta veza? Možda... Par dana, što? Gledaj, morat ću da je ostaviš. Šta? Moraš da je ostaviš, čuš šta ti kažeš. Ne, zašto? Ne razumem. Gledaj, znam me duže vreme. Riba je opasna, nije za tebe, prevarit će ti. Veruj. Ček. Ja koliko vidim i ti je znaš. Znam je jako dobro, zato ti to i govorim. Nije za tebe, čovječe, znam. Zašto bi ja tebe poslušao? Ajde, znaš. Zato što će te zajebati, razumeš? Ma ne, neće. Hoće. Eto, vidim. Ja imam svoj život sad, ti imaš svoj. Bili smo dobri, nemoj sad to da kvarimo zbog ovoga. Okej, ponisi se toga, ostanimo dobri. Ja tebe jako cenim kao prijatelja, a ne vidim zašto, mislim... Zato što želi samo tvoj novac, da ti to je jasno. E, paziš šta pričaš. Ja sad moram da idem. Tebi hvala na savjetima. Dobar si ti, drug Lazare. Mihajlo se slepila ta. Da, da. I nemoj da uradiš neku glupost. Zato što želi samo Mihajlo se slepila. Morat ću te ostaviš. Evo mi idem. Nigde ti ne ideš. Daj to ovamo! Ne, pusti me! Pusti me! Pusti! Smiri se! Ne, molim te, pusti! Pusti me! Ne mi ovaj. Šta se ovdje dešava? Ništa se ne dešava, pusti me! Šta se dešava? Pitaj nju šta se dešava. Andreja, gdje si krenula? Gdje si krenula, Andreja? Sutra moram rano da ustanem. Jel su ovi? To su moje pare. Dakle ti pare? To su moje pare! Andreja, u klubu nisi imala pare. Andreja, pogledaj me. Dakle ovo? To su moje pare. Ljubav, ja stvarno nemam ništa sa tim, ma smestio mi je. Znam da dugo, ja sam sada sa tobom, veruj mi, ja ne bih nikad... Šššš, znam, pa verujem ti. Stvarno? Pa da, pa verujem ti. Stvarno? Andreja, ja tebe volim. Pa i ja tebe, stvarno, svim srcem. Znam. Ah! Već sam se uplašio. Čuti. Dobro da ti došlo iz dupeta u glavu. Imaš još samo nešto da uradiš. Beš! Pusti me! Ne, marš napolje! Veri mi, pa ne vidi nikad! Napolje, beš, šta ne bi! Pa molim, ja stvarno ne bi! Mihajlo, torba! Pa jebo! Molim! Pa šta ne bre! Brš, brš! Mrš! Ne
Hvala ti. Ništa. Hajde sedi. Nego, nisam te pitao kako si znao. Nisam ti nikad ni rekao. Ali znam ja nju od pre. Mislim, pokušala je mene da prevari, samo što nije uspela. Ti znaš, Mihajlo, da sam ja pokušao da te upozorim. Ja sam ti lepo rekao da nije za tebe. Čoveče, čim sam je video sa tobom, znao sam o čemu se radi. Kako i neću. Ali dobro, sad je sve u redu. Kad sam vas video, znao sam da ćeš otići u stan. Pratio sam vas sve do zgrade. Bože, ne sačuva. Veruj mi, ja sam isto uradio kao i ti. Šta da se radi, ispali smo glupi obojica. Ali dobro, nije ni važno sad. I onda sam odlučio da sačekam ispred vrata. Čekao sam i čekao. I onda... I onda... Mat. Živeli. Živeli. A što mi odmah nisi rekao? Pa ne bi došlo do ovo. Zato što sam hteo da već jednom naučiš lekciju. Nego slušaj, da nije slučajno razbila nekog gledalca. Ja ne mogu da vam. 7 godina nesreće, a? Ne, ovo se dešalo. 7 godina nesreće. Uđem. Gde su pare? Ma pusti me da uđem! Ej! Alo! Šta? Alo! Šta radiš ti? Marš! Stvarno ste stoke. Ti gledaj da budeš sledeći put malo nežniji. Pokušat ću. Gde ćemo sad? Kod Srđana. Ko je to? Moj stari drug. Može porniči jedan brzaka.